nadam da ste čuli za taj sajt. A ubrzo nakon toga osnivam svoju agenciju i krećem, da kažem, u neki privatni posao vezan za internet. Eto, to bi bilo onako najkraće. Dobro, ajmo da krenemo sa pitanjima. Ko bi hteo prvo pitanje da postavi? Pa ovako, da li je ovo vaše prvo zanimanje? Ovako, ja ću samo da svaki put da me budete pitali, ponoviti pitanje da bi slabije se čuje. Da li je ovo moje prvo zanimanje? Da. Je li tako? Da. Ovako, da kažem, ako gledamo iz ugla weba, definitivno jeste moje prvo zanimanje. Ja sam najpre krenuo, da kažem, web je najpre bio moj hobi, što pretpostavljam da je i mnogima od vas trenutno, na neki način. Najpre sam, recimo, još negde 2004. godine, ili ovako pričat ću koliko sam ja imao tad godina, znači, kada sam imao 20 godina, ja sam krenuo praktično da sa svojim kolegama iz Bora i drugarima iz Bora kreirali smo portal grada Bora, znači to smo mi kreirali, to nama nije bio posao, nego nam je bio hobi. I tu smo se nekako trudili da, eto, da na neki način probamo da prezentujemo grad na internetu, a sa druge strane da to nama bude neka vrsta iskustva, otprilike. Sad, ono što je najveća razlika u tom periodu kada smo mi imali, da kažem, kada smo mi počinjali i razlika koju, znači, neko današnje vreme u godinama u kojima ste vi, je u tome što je tehnologija umeđu vremenu poprilično napredovala. Evo, recimo, reći ću vam da kada sam ja, znači, imao 20 godina, mi smo imali užasno spor internet, ako se neko od vas možda seća onog dial-up modema i onog užasnog sporog interneta, i to je tad nekako bilo jako sporo, teško i nedostupno i nije baš bilo tako lako baviti se internetom, ali eto, mi smo kao nešto pokušavali. Danas je to drastično drugačije, jer ja znam da skoro svi vi imate smartfonove, da imate bukvalno Twitter, Facebook, nalog i tako dalje. U to vreme društvenih mreža nije bilo i kažem, znači, internet je samo tako nekima nama pojedinima bio hobi, a tek tu i tamo neko se profesionalno bavio time. Ako se, znači, vratim na ovo pitanje, da, definitivno je internet bio moj prvi posao, samo u nekim različitim oblicima, od vođenja web sajtova, pisanja tekstova za web sajtove, preko konsultovanja vezanih za prodaju preko interneta do kasnije nekih dosta ozbiljnih stvari. Može? Da li ste od uvek želeli da se bavite ovim poslom? Ja u suštini nisam baš tačno znao čime želim da se bavim. U početku znao sam da želim da budem vezan za računare, znači da na neki način učestvujem u toj nekoj vrsti tehnologije. Sad sve zavisno od toga kako je, da kažem, vreme bilo, prva neka polazna tačka u to vreme, znači internet nije postojao u toj meri kao što postoji danas i ja sam se opredelio, eto, najprije u srednjoj školi za smer elektrotehničar računara. Znači, eto, želeo sam da se, da kažem, bavim hardverom. Onda sam kasnije ukapirao da jednostavno ja ne želim da ostanem u toj sferi elektrotehnike, već da nekako želim da priđem internetu i računarima, ali sa neke druge strane koja možda ima malo više veze sa marketingom, i onda sam nekako, da kažem, vremenom, pogotovo kasnije na FOM-u, znači na Fakultetu organizacionih nauka u Beogradu, shvatio da ja želim da se bavim malo i marketingom i finansijama i tako još nekim elementima koji nisu samo striktno vezani, da kažem, za računare, za elektrotehniku, ali kasnije ispalo, evo i danas ispalo, da su poprilično vezani za posao kojim se trenutno bavim. Kako izgleda vaš jedan radni dan? Moj radni dan je poprilično, da kažem, fleksibilan, obzirom da sam sam svoj gazda. Verujete, sigurno ćete mi verovati da je to ovako jedna ovako fina situacija. Ja imam tu, da kažem, fleksibilnost da radim od kuće, da mogu da organizujem vreme apsolutno kako meni odgovara, i ono što mi je najvažnije je da na kraju dana posao bude završen. A sad kako ću se organizovati, to je već, da kažem, do meni. To je možda neka najveća prednost kada funkcionišete kao, da kažem, freelancer ili radite od kuće i tako dalje. Evo, daću vam jedan primer.
recimo meni inače radni dan kreće oko 9 sati, međutim, nekad mi se desi da ima nekih interesantnih stvari na televiziji, kao na primjer jutros serija Otpisani, ja znam seriju Otpisani, tako da sam ja recimo pogledao Otpisane negde do pola 11 i rešio da tek onda krenem da radim. Što otprilike znači da će se meni dan malo što se posla tiče produžiti, ali opet na kraju dana sve će biti gotovo. To je recimo situacija da imate tu neku fleksibilnost, ali to, da kažem, nije pravilo. Ja sam na neki način možda izuzetak. Uglavnom ljudi gledaju da imaju striktno radno vreme, recimo u Beogradu je to obično od 9 do 5, recimo znam da je u Boru, u Nišu, to je recimo negde od 7 do 3 ili od 8 do 4, ako gledamo tu prvu smenu. I opet internet je nešto što donosi fleksibilnost i vidit ćete i sami u budućnosti, pogotovo ako se budete bavili internetom, da tu postoji ta neka fleksibilnost, a pogotovo recimo da kažemo fleksibilnost postoji i neko drugačije radno vreme ako radite preko interneta za recimo strance i onda morate da se prilagodite nekom radnom vremenu u Americi, pa ispada kao da vi radite drugu smenu ovdje u Srbiji. Da li radite za vreme vikenda ili nekim praznicima? Ako možete samo malo jasnije ili glasnije. Za vreme praznika i za vreme vikenda, da li radite normalno, kao i radnim danima? Možeš da priđeš bliže. I da li radite za vreme praznika i vikenda? Aha, dobro, sad interesno. Ja se striktno vodim time koliko posla imam. Znači, ako se recimo desi da imam jako puno posla i taj posao jednostavno mora da bude završen, jer je recimo rok vrlo kratak, onda ja jednostavno ne gledam da li je danas vikend, da li je praznik ili tako dalje. Iskreno, najiskrenije trudim se da poštujem crkvene praznike, jer nekako, ajde, to je ono što je nešto, da kažem, što u narodu postoji od ranije, znači to su neke, da kažemo, slave i tako nešto, to je čisto nešto što ja volim da ispoštujem, da taj dan ne radim. Sad što se recimo tiče vikenda, dešava mi se često da radim subotu, ali da, na primjer, to bude 2-3 sata, recimo, čisto ujutru, i to je uglavnom u situaciji kada sam zabušavao u toku radne nedelje, kada nisam završio sve što sam imao, pa onda prenese kao malo u subotu, ali trudim se da to ne bude pravilo, već u nekim ekstremnim situacijama kada ima puno posla ili kad nešto nisam stigao, ili, na primjer, pošto imam tu fleksibilnost oko posla, desi se nekad da, recimo, odsustvujem sa posla, recimo, utorak i sredu, budem na nekom putovanju ili nekoj konferenciji, pa me onda sačeka dosta posla, pa recimo radim i subotu, na primjer. Da li imate puno slobodnog vremena? Pa, iskren da budem, kako vreme ide, ja gledam da nekako dobijem na tom slobodnom vremenu. Znači, poenta je da, recimo, znate da generalno je neko efektivno radno vreme kako ljudi rade dnevno je 8 sati. Eto, na primjer, recimo, od 8 do 4. Međutim, zavisi gde radite. Ako radite u državnoj firmi, obično to se na kraju svede na daleko manji broj sati, zavisno od firme, naravno. Sad, generalno, čovjek ne može da radi 8 sati efektivno, znači to sigurno. I poenta je otprilike da, ja kažem, bolje da radite 5 sati dnevno i da stvarno radite fenomenalno i da završite posao. Pogotovo u situaciji koja je, recimo, vezana za internet, za programiranje i tako neke stvari koje su jako naporne. Znači, bolje raditi i 5-6 sati, a da se to završi kako treba, što znači da vam onda ostaje dosta slobodnog vremena kasnije. Moj koncept posla je takav da, kako prolazi vreme, imam utisak da imam možda više slobodnog vremena nego ranije, ali tu je, da kažem, možda iz dva razloga. Prvi razlog je što se trudim da efektno obavljam sve te svoje obaveze. Koristim jedan jako dobar program za organizaciju svojih obaveza, on se zove Todoist, možete naći na internetu. To je program koji unosite obaveze koje imate i štiklirate šta uradite od obaveze. I onda je jako fino da organizujete svoje vreme. Kada fino organizujete svoje vreme, vidjet ćete kasnije da vi jednostavno imate i više slobodnog vremena. Koje su dobre, a i koje su loše osobine vašeg posla?
Ako možete samo da mi ponovite, nisam razumio. Dobre i loše. osobine posla. Dobre i loše osobine moga posla. Pa ovako, da postoje loše osobine moga posla, ja se ovim poslom ne bih bavio. Tako da, jednostavno ne mogu da nađem neku lošu stranu, osim, recimo, možda eto što dosta vremena provodim za računarom. Ali, mislim, ako pogledate danas poslove koji su inače, da kažem, koji se inače radi sa fakultetom, ogroman broj poslova se generalno i radi za računarom. To je možda, eto da kažem, neka jedina loša strana što provodi se vreme ispred monitora i tako dalje. Međutim, i tu tehnologija napreduje, znači sećate se možda da smo nekad odavno imali one velike monitore kao televizore, bukvalno one CRT monitore koji su bili malo i nezgodni, da kad gledate ceo dan u njih bukvalno vas boli glava. Sad s ovim ravnim ekranima, plazma ekranima i tako dalje je tu malo drugačija situacija i onda nekako i lakše pada to svo vreme koje se provodi za računar. Dobra strana moga posla definitivno jeste ta fleksibilnost. Da li ste menjali svoj posao za neki drugi posao? Da li bih menjao svoj posao za neki drugi? Da. Pa sad, šta znam. Teško pitanje. Ja sam poprilično zadovoljan svojim poslom. Kad ste nečim zadovoljni, vi to ne želite da menjate, jel tako? Znači, kad ste zadovoljni svojim drugarima, jel bi menjali svoje drugare? Ne biste ih menjali, jel tako? Zato što vam prijaju. Tako da, otprilike situacija u mom poslu tako. Ja svoj posao ne bih menjao. Jedino bih možda, recimo, uključio neke nove, interesantne, izazovnije projekte, koji će verovatno biti u budućnosti, ali da ga menjam, naravno da ne. I tu moram da dam jedan savjet u budućnosti kada budete došli u situaciju da radite u nekoj firmi. Ako primetite da niste zadovoljni, da vas nešto konstantno guši, da vam nije dobro na poslu, makoliko para zarađivali, menjajte posao. Znači, to je, mislim, još ste mladi, ali eto neki savjet za budućnost. Ja sam imao situaciju da sam u jednom trenutku u okviru sajta na dlanu gde sam radio, da su me prebacili u jedan sektor gde apsolutno nisam bio zadovoljan svojim poslom i radnim okruženjem i jednostavno nisam više želeo tu da radim, recimo. I smatram da je to posle svega moj jedan dobar potez. Malo je teško da se odlučite na taj korak da odete i da promenite posao, ali ako vas nešto guši, šta god da vas guši, bilo da je to i, mislim, devojka ili drugari, ili ako imate neki ljudi koji vas guše, ako vam nešto smeta, takve stvari menjate. Kad vam je sve lepo i sasvim korektno, nemate razloga da bilo šta menjate. Koje osobine je potrebno da imate da ste se bavili ovim poslom? Moraš jevče strah. Koje osobine je potrebno da imate da ste se bavili ovim poslom? Morat ćete da mi ponovite pitanje. Koje osobine je potrebno imati da biste obavljali ovaj posao? Osobine? Da. Ovako, ja ću malo sad vama prvo najprej pojasniti konkretno šta ja radim i pošto imam tim ljudi, reći ću vam otprilike šta moji ljudi oko mene radi, tako da bi vam bilo malo jasnije konkretnije kojim se poslom ja bavim. Ja trenutno praktično vodim ekipu od 4-5 ljudi i vlasnik sam agencije za internet marketing i web dizajn. Konkretno sam radio više poslova konkretnih u okviru te moje agencije. Da kažem da sam krenuo od pisanja tekstova, što na neki način radim i danas kroz svoj blog. Znači, pisanje tekstova na internetu. To je, sad da kažem, neka mešavina jednim delom novinarstva, sa druge strane je to i neka vrsta internet marketinga. Zatim radio sam na izradama sajtova, to su stvari koje su, da kažem, vezane za neko lakše programiranje, mi to zovemo kodiranje. Vrlo malo sam se bavio klasičnim dizajniranjem web sajtova, to sam ubrzo prenao na svoje kolege koji to sad rade sa mnom u timu. I recimo da možda sad u poslednjih godinu dana sam najviše vezan za internet marketing. Sad, ako vi razmišljate recimo o poslu kojim bi mogli da se bavite u budućnosti koji je vezan za internet, otprilike to su te neke podele koje sam vam naveo, samo što ću vam sad ovako malo konkretnije precizirati. Možete da se odlučite da budete
programer, to je nešto što je definitivno najteže, ali može da vam donese definitivno dosta para i tu će posla biti zauvek. Znači tu bukvalno nema greške i to je nešto što sigurno nećete moći da pogrešite. Samo je bitno, naravno, da vas to zanima i da volite programiranje. Kako ćete da prepoznate da li volite programiranje? Jel imate li programiranje možda u školi? Informatiku, ali ne baš programiranje. Recimo, ako ste nekad nešto programirali, tu ćete onda znate da li vam se to dopalo ili nije. To je neka prva naznaka. Ako ste uživali od početka u tom nekom programiranju, to je neki signal da bi možda mogli da se bavite time. Takođe, za programiranje je jako bitno da ste dobar matematičar. Ne znači da ćete vi kroz programiranje da radite neke matematičke zadatke, ali imat ćete tu neku vrstu, da kažem, logike i, ako bi mogo tako da kažem, taj neki deo mozga koji voli matematiku, inače voli i programiranje na neki način. To je nešto što je, da kažem, ovako možda najteže kao posao, ali definitivno, znači to vam garantujem, tu posla ima, tu novca ima, tu je tržište veliko i ako ćemo konkretno koji su to programski jezici, to je pre svega PHP, zatim Java programiranje, a programiranje za Android uređaje, programiranje za iPhone uređaje i tako dalje. Znači to su da kažem neki poslovi koji se danas najviše traže. E sad, ako ste vi možda u fazonu to je previše teško za mene, ne želim da se bavim programiranjem, postoji neko malo lakše programiranje koje se zove front-end kodiranje ili front-end programiranje. To su stvari koje su možda i najviše vezane za ono što mi danas vidimo na internetu, to je HTML, CSS, JavaScript, jQuery. To su, da kažemo, neke ključne fraze koje su vezane za taj posao ako želite, da kažem, da se bavite tom vrstom posla. I obično je tu zadatak da dizajn koji dizajner napravi, da vi prenesete i napravite da on može da se prikazuje na internetu. Taj posao može biti jako interesantan, tu ne morate da budete neki ekstremno dobar programer, ali važno je da razumete kako se to generalno radi. E sad, već sam tu pomenuo u jednom trenutku i dizajniranje, možete da se bavite web dizajnom ili da kažemo i dizajnom u striktno tim crtama. To je recimo situacija ako puno volite likovno, ako vam je neko rekao da jako fino crtate, da imate osjećaj za boje, onda možete da se bavite praktično dizajnom, web dizajnom i tu je glavni alat recimo Photoshop. Jel bi neko od vas radio u Photoshopu do sada? Ne. Ali da ne računamo one promene boje i fotomontaže, nego baš nešto drugačije malo možda. Dobro, uglavnom da znate, znači Photoshop i eto dizajn je nešto što se danas poprilično traži. Šta dizajner danas dizajnira na internetu, počev od logova, onda recimo kavera, dizajniranje kavera za Facebook, dizajniranje kavera za Twitter, zatim kreiranje dizajna web sajtova, kreiranje dizajna za Android aplikacije i tako dalje. Znači sve ono što kasnije programer na neki način treba da isprogramira, to sve mora da ima najpre neki svoj dizajnerski oblik, ono što mi kao korisnici vidimo i dizajner se bavi tim poslom, znači kreiranjem, da kažemo, kreiranjem dizajna. E sad, šta još tu postoji na internetu čime vi možete da se bavite, to je recimo internet marketing. Internet marketing ima puno pod stvari kojima možete da se da kažem bavite, ali uglavnom recimo počev od blogovanja do kreiranja oglasa na internetu, oglasi koji se prikazuju na Google, oglasi koji se prikazuju na Facebooku i recimo internet marketing ume da bude jako interesantan, ali ako gledamo sad tip ljudi koji se bavi internet marketingom i tip ljudi koji se bavi programiranjem, to su apsolutno totalno različiti tipovi ljudi, tako da ako smatrate da uopšte ne volite programiranje, možda ćete sebe sutra pronaći u internet marketingu, recimo. Da li dobro zarađujete? Da li ste zadovoljni platom? Da li sam zadovoljan platom? Rekli smo da
da je nekulturno pitati nekoga koliko zarađuje, pa smo preformulisali i da li ste zadovoljni platom. Da, ja imam tu situaciju, pošto sam da kažem vlasnik agencije, da jednostavno u nekom trenutku mogu i sam sebi da skrojim platu, da kažem sad hoću da mi plata bude tolika, sad hoću da mi plata bude tolika, što naravno nije situacija kada vi radite sutra u nekoj firmi. Ja jesam zadovoljan svojom platom, ona u mnogome zavisi od konkretnog učinka. Recimo u državnoj firmi možete da ne radite ništa da primate platu, što je vrlo često situacija, dok kada ste u ovom privatnom sektoru vi isključivo zavisite od tog vašeg rada, pogotovo na internetu. Ako nema posla znači da neće biti para, ako ima puno posla znači da će biti puno para. E sad, konkretno, ako se odlučite da uđete u priču oko interneta i da se bavite nekim poslom vezanim za internet, uglavnom je to sektor gde su plate ili prosečne ili iznad proseka, ali sigurno nećete imati platu kao što imaju recimo normalno čistačice, ljudi koji rade na kiosku i tako dalje, imat ćete drastično veću platu jer i sama struktura posla drugačija i ozbiljnija. Znači ja jesam zadovoljan svojom platom i svestan sam da ta plata može da bude i bolja, što mene motiviše da još više radim. Da li vas porodica podržava u tome što radite? Kako? Da li vas porodica podržava u tome što radite? Pa apsolutno, kad zarađujete solidan novac i kad radite dobar posao, kad vaša porodica zna da niste kriminalac i tako dalje, to nije tako loše, normalno da vas podržavaju u tome. Dobro, je bilo to. Imate li vi neko pitanje za nas? Da ne bude da samo nije vama postavljeno pitanje. Pitanje za vas. Dobro, ajde ovako, neka podignu ruke oni koji imaju nalog na Twitteru. Aha, dobro. A koliko vas ima nalog na Instagramu? Ja ne. Nešto nam se počeo. A, dobro, sad sam tu i malo drugačije. Ako ima Facebook nalog? Dobro, ja uvijek napravim grešku, trebao sam da pitam ko nema Facebook nalog. Da, to je pravo pitanje. Onda mi bio isti broj ruku kao oni koji imaju Twitter nalog. Dobro.